Gospodine Lazareviću, nastavljamo dalje. Pred nama je 12. kolo za mnoge, možda i jedno od značajnijih prvenstvenih utakmica, derbi kola. Dolazi budućnost iz Popovca. Sve što je iza, pogotovo ovo u Nišu, pretpostavljam da ste elaborirali i da o tome više nećemo. Da li je ekipa spremna najpre psihološki, a potom na sve ostale načine za ovaj derbi? Pa nadamo se da ćemo biti spremni. Ova utakmica je pokazala da ukoliko nismo pre svega, što kažete, psihološki spremni, ne možemo ni da očekujemo bodove neke, bez obzira na naš kvalitet i na kvalitet protivnika. Mislim da pre svega smo na tom psihološkom planu podbacili. Naravno, tu svu odgovornost preuzimamo mi kao stručni štab, to jest ja kao šef tog stručnog štaba, jer mislim da smo tu najviše podbacili, ne u nekoj igri, ne u nekom odnosu, ali prosto igrači glavama nisu bili prisutni u onoj meri na kojoj su trebali da budu na toj utakmici. Tako da mnogo smo se potrošili, bavili temama koje nisu u tom trenutku bile potrebne, nisu bile bitne za osvajanje ta tri boda, jako smo se ranije upozoravali na to i radili. Međutim, nažalost, doživjeli smo ono što smo u nekom najgorem scenariju očekivali, znači da protivnik izađe maksimalno angažovan, da da i više od svojih nekih mogućnosti, da neke uslove koji su onako njima više odgovarali u svakom slučaju što se tiče ekipa koja se brani, tiče da i terena i svega ostalog, naravno da bude na njihovoj strani. To su iskoristili na najbolji način. Praktično smo iz tog jedinog šuta na naš gol primili pogodak i onda je cela utakmica protekla u nekoj našoj jurnjavi da stignemo, da probamo da se vratimo, da izjednačimo, da preokrenemo ako možemo. Momci su zaista dali sve od sebe što se toga tiče, uspeli smo da izjednačimo, nažalost nismo uspeli u potpunosti da preokrenemo rezultat, ali šta da radimo, idemo dalje, fudbal se igra. Upravo tako, ali tako da samo da vas prekinem, izvinite, ekipa je bila bez četvorice igrača, ne bih da to bude alibi, ali tokom utakmice to veoma bitno. Janković i Đurović što se tiče realizacije, Petrović, jedan fudbaler na sredini, Kamenović u zadnjoj liniji. Dakle, osnova tima je na neki način, ili deo osnove tima nedostaje. Pa jeste, to je onako činjenica. Ja to ne volim da potenciram. Zato ja to što izvodim kao činjenicu. Tako, uvijek će da se to shvati možda pogrešno kao neka vrsta alibija, a to, kao što i sami znate, nikad nisam se bavio za alibijima, niti me to interesuje. Ali generalno sigurno su nam falili. Falila je ta njihova neka energija. Falilo nam je gol igrač u toj zadnjoj trećini terena da realizuje i materializuje to što stvorimo. Čak smo u zadnjih pola sata probali i sa Novakom Petrovićem da prebacimo težište igre gore, dete koje nije mu to prirodna pozicija, ali sve smo pokušali da pobedimo, nažalost, kažem, nismo uspeli. Na nama je da probamo da se ispravimo, da vidimo da to da bude bolje već u ovom derbiju, da se vratimo. Već igrom je to bilo bolje u odnosu na Timok, ali kažem, nedovoljno u ovoj situaciji da zabeležimo tri boda. Dobra stvar je što je ostojanje isto što se tiče tabele, što smo i dalje u dobroj poziciji za nas i što gledamo sebe onako što kaže svoje dvorište i da probamo da u ove četiri utakmice izvučemo maksimum. Dobro, ne treba zaboraviti da ste napravili 10 u seriji, da se jednom ovo moralo da dogodi, dogodilo se tamo i u svakom slučaju je ovo u nedelju veoma bitno. Sećam se prošle utakmice, ubedljivo je Radnički dobio, tako da idemo da dobijemo, naravno. Pa dobro, naravno, mi svaku utakmicu idemo da dobijemo. Sad vidjet ćemo kako će to da bude i kako će da izgleda u nedelju, s obzirom da kažem opet je na nama i na našem tom nekom stanju da se vratimo što pre. U principu ovakva utakmica, ja sam rekao i momcima, kao što je protiv Cara Konstantina, da se gubi. Znači, pogotovo kad dozvoliš sebi te toliko nekih stvari loših da napraviš u samom izboru rešenja u igri i dekoncentraciji, i onda smo poslednjih 5 minuta maltene krenuli, što kažu, onako grlom u jagode, da ga damo po svaku cenu, a mogli smo da budemo surovo kažnjeni. I ja sam rekao momcima, bitno je da se dopisuje, znači što kažu tabela, da se ne prepisuje, znači da li je bod, da li je tri, ali bitno je uvijek da se dopisuje, jer u nekom krajnjem zbiru i taj bod može da bude jako bitan kad se sve sabere na kraju.
Ja bih rekao da će ova tri boda biti mnogo značajnija u odnosu na onaj bod koji smo tamo osvojili iz više razloga da ih ne nabraja. Pa kažem, vidjet ćemo, ne možemo da se bavimo prognozama, pogotovo što nismo ni u situaciji. Govorimo o značaju. Niti tako je, niti trebamo da se time bavimo, nama je da pružimo neki maksimum, da vidimo šta možemo da izvučemo iz te utakmice, što se tiče nas samih, znači da budemo na svom nekom nivou, da vidimo na koga ćemo moći da računamo od ovih igrača koji su povređeni. Za ovu utakmicu svaki nam je bitan i svaki nam je značajan, tako da kažem, jako je bitna stvar da... Jer ih imate sve sad? Pa nemamo, ne možemo da računamo i dalje ni na Đurovića, ni na Jankovića. Nadam se Đurović sutra da počne da radi. On je pored problema s kolenom koji je sanirao, dobio i temperaturu i tako dalje. Janković i dalje veliki problem sa kolenom ima, treba da radi tu magnetnu rezonancu. Vidjet ćemo kako će to bude. Kamenović se vratio u trenažni proces, se najde radi normalno, što je jako, jako pozitivno za nas. I Aleksa Petrović će danas da krene nekom laganom ritmu, pa ćemo vidjeti i u kojoj meri ćemo moći na njega da računamo.